Eto, nedavno smo 15. maja čuli od vas, kako ste citirali Bilija Šenkija, da je fudbal mnogo više od života i smrti. Večeras vidjeli da je to najljepši sport na svijetu. A u pravu ste, mislim da ste ovi momci pa da služili prolaz poslije ovih, ne znam ja koliko, ne mogu sad više da računam. Ali sigurno je jedno da to što su oni danas, odnosno večeras uradili, stvarno je nešto što je pokazalo koliko su oni predani, koliko su u stvari radili, jer malo sam se pribojavao ovih produžetaka s obzirom da su oni onako u plus jedno 15 dana, ako ne više, pripremnog perioda, a to je, vjerujte mi, mnogo, mnogo za ovaj period rada. Tako da svaka čast igračima i sve čestitke idu njima. Apoel. Puštite nas samo večeras da prenoćimo, pa ćemo onda... Proslavite večeras, zaslužili ste.